Dom kulture u takvim mesnim zajednicama, kakva je mesna zajednica Grabovci, je osnov za neki kulturni život, za razvoj kulturnog života i za razvoj tih manjih sekcija društava, lovačke sekcije, stonoteniske sekcije, za razvoj sporta, kulture uopšte. I mi smo prepoznali moment da je to jedan od ključnih faktora gde bi se meštani okupljali i gde bi te svoje vanradne aktivnosti mogli da ostvare.